Johnny Test! Za akciju uvek ispreman je na se, kosa mu je poput vatre najbrži je, pokusnije kunice strma u igri čest. Ovo je dan koji živi Johnny Test. Prbljivo psa sa sobom vodi svog, u šolju kafe bude lica prijatno, dok mama radi, tata čuva čistu svest. Glasom bum, prati dum, to je Johnny Test. Tata i agenti, ekstremisti, mesečari i prostoglavi, majmun, igračke, pozni par za sve. Tako živi on, uvek tera po svom, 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 tako živi on, uvek tera po svom. Johnny Johnny Hollywood. Trka je gotova, majmunče. Čim preskočim ovaj most. Ja mislim da je brzi McCool najbolji glumac našeg doba. Rekao bih da ipak majmunče ima najznačajniju ulogu. Johnny, jesi li ti to opet stirao moje DVD-ove? Nisam. Munjeviti majmuni? Ovakve filmove ne smeš da gledaš dok ne porasteš. Ali takve najviše volim. Ne prilazi više mojim DVD-ovima. Vidi kako je lep dan. Izvedi Dukija malo u dvorište. Nisam na to mislio. Ali sada ne znam kako se završava. Pozitivci pobede, a negativci izgube. Idi sada i zabavljaj se malo kao sva normalna deca i ostavi moje filmove na miru. Pa, kako to treba da se zabavljamo? Da gnjavimo moje sestre? To je zabavno. Hvala, Gile. Kakvi su vam to šeširi? To nisu šeširi. To je naš novi izum, ultrarealni video šlem. Ako pustiš bilo koji video snimak i staviš šlem sa ovim senzorima, bit ćeš virtuelno prisutan u tom snimku. Mara je trenutno u tajnom video zapisu Giletove žurke, na koju nismo bile pozvane. Hej! Zašto je Gile pozvao tebe? Da, baš bih voljela malo da plivam, Gile. Ej, ovde sad dok i ja skočimo, bomba! Rekoh ti da je ultrarealno. Super! Isključi ovo pa mi da probamo. Ne gasi to! Ona je još u filmu! Što? Šta bi se desilo? Nismo baš sigurne, ali teoretski ili ništa, ili bi ostala zauvek zarobljena unutar tog snimka. Dobro, sad mi. Da, ali bit će nam potreban neki bolji film. Nema šanse da ćeš ikada pustiti neki od tatinih glupih akcionih filmova u našem ultrarealnom playeru. Dakle, zdravo! Jao, nije fair, što ovo jako duva! Imaš li plan? Nego šta? Pa sada ću da ugradim ovaj ventilator, sam kao pravi muškarac. Dođi, Duki, donesi štap. Hajde, dečko, hajde, tako. Dobra kuca. Što je lepo kada se dečak igra sa svojim psom. Dobro, a kako sada da se otarasimo bliznakinja i upotrebimo šlemove? Ti mi treš glasove, jel da? Pomalo. Halo? Zdravo, Suzana i Maro. Gile ovde. Ja sam mnogo zgodan, znate. Da li hoćete da idete sa mnom na piće? Šta može biti bolje od gledanja filma? Učestvovanje u filmu. Gospodo, upalite vaše motore. Veži pojas, majmunče. Super! Trkat ćemo se! Nagazi brzi! Hej, kako to da nas ne čuje? Zato što smo virtuelni, Johnny, ne možemo da utičemo na film, samo ga gledamo iznutra! Hajde,
Odlično! Kad će sledeća munjevito majmunska trka? Hej! Gde odoše trke i akcija i sve to? O, pa ovo je jedan od onih sporijih delova filma kada dodaju emotivni naboj. Aha, šta je to emotivni naboj? Ljubakanje! Idemo odavde. Dobro, u koji ćemo sada film, šta kažeš? Nešto akciono, a bez ljubakanja. Sjajno! Ej, a da nismo mi ipak u opasnosti od svih ovih lasera i svega toga? Mislim, ipak su nam bliznakinje rekle da je sve ovo ultra realno. Da, ma ne brini, to je samo film. U filmovima se niko nikad ne povredi. Hehe, dobro, uzet ćemo neki drugi film. Da mi ipak lepo završimo sa ovim dok se tvoje lude sestre nisu vratile, naljutile i pretvorile nas u voćke. Ali Duki, još uvijek nismo videli kraj munjevitih majmuna. Pobegnu od policije za dlaku, pređu u Meksiko i žive dugo i srećno do kraja života. Hajde, premotat ćemo na poslednje poglavlje. Zamisli samo kakva je akcija. Nema šanse da me ubediš da se vratim u taj film. Ne znam da li je prava ili virtuelna šnicla, ali dobra je. U pravoj smo u hollywoodskoj sceni jurnjave. A sada da isprobam ventilator koji sam sasvim sam ugradio kao prava muškarčina. Odlično! Ovog puta nema požara! Šta to bi? Nije bitno. Gledaj! A, filmovi o majmunima su baš zabavni! Ne mogu da verujem da nas je Gile ponovo ispalio. U stvari, mogu da verujem. Tata je opet oborio sistem, a Johnny koristi ultra realni šlem. Sistem je pao, Johnny, Duki koristi šlemove! Zaglavio se! Pregorela je ploča kada je nestalo struje. Ne možemo da ga zaustavimo, ali to znači... Tako je, da tata ne bi trebalo sam da radi na instalacijama i da je Johnny zauvek zarobljen u tom filmu. Ovo je totalni užas! Ne razumem zašto kažu da je opasno kad se naginješ kroz prozor. Dobro, ne zanima me više kraj. Ni mene. O ne, nešto nije u redu. Pa mi ne možemo da izađemo iz filma. Pokri uši, ovo će biti glasno. Tako im i treba kada diraju naše stvari. Inače, da li znaš kako se završava ova mačo glupost od filma? Internet kaže da na kraju munjevitih majmuna Tork, koga tumači brzi McCool, i njegova majmunča slete na litice da ih ne bi zarobili. To je već problem. Baš si morao da gledaš tatine filmove, jel da? Nisi mogao da gledaš crtaće kao sva normalna deca. Ne brini, Duki. Brzi i majmunče će pobeći preko granice i tamo će živjeti srećno, zar ne? Pa valjda jeste tako. Ne brini, majmunče, neću dozvoliti da te vrate iza rešetaka. Šta ćemo sad? Imamo Johnny droida. Programiran je kao pravi Johnny. Mama i tata nikada neće da saznaju da im je sin zauvek nestao u hollywoodskom akcijnom filmu. Ja sam Johnny. Dobro. Plan B. Povežemo drugi DVD player na mašinu, uđemo i same u film i spasemo Johnny. Šta kažeš? Kako? Treba će nam preveliki šlem. A majmunče, ako se sada predamo, ja idem u zatvor, a ti u zoovrt. Slažem se, idemo do kraja. Kao da nam ponestaje puta. Ne, izvini trenutak. Izvini, jesu li ono tamo Suzana i Mara? Opet. Ali stani, to može biti dobra vest. Skačite! Pašće sa litice! Tako se film završava, nije srećen kraj! A šta da se radi? Idemo!
ovo? Zaboravi, Johnny! Nikad te više nećemo pustiti! Halo? Halo, Suzana i Maro. Zovem da vam kažem da volim devojke koje daju svoje izume mlađoj braći. I da vas podsjetim koliko sam zgodan. Ćao! Premotani Johnny. Evo ga, zrak smrti. Super! To je naš novi MP3 player. Ima 15.000 pesama i laser od 40 MW. Šta kažeš na to, Johnny, a? Wow! 15.000 pesama! Zdravo, deco. Jel video neko moju kuglu za... Nije kao što izgleda, možemo sve da objasnimo. Objasnit ću ja vama. Nema više lasera, hladne fuzije ni molekularnih eksperimenata. Sljedećih nedelju dana. Maro, premotaj unazad, molim te. Hej, kako si uspela da ga premotaš tako? Pa, pošto smo već na player dodale smrtonosni laser, pomislili smo zašto ne bismo i funkciju za premotavanje i pauziranje vremena. Vremeno premotalo može da zaustavi vreme ili ga vrati unazad do 5 minuta. Pridrži ovo, Johnny. Dobro. Obrati pažnju. Jel video neko moju kuglu za... Nisam ja. Suzana i Mara su te premotali unazad i onda... Tišina. Nema više bicikla i skateboarda sljedećih mjesec dana. Mjesec dana! Ali ona ima i tu spravu što pomera vreme i... Ne samo što si upropastio kuglu, nego mi još i lažeš. Povećavam ti kaznu na 2 mjeseca. Želiš li još nešto? Da, osvetit ću vam se za ovo, Maro i Suzana. Jo, mokri gile. Pusti to još jednom. Još jednom. Moramo nekako da im otmemo to vremeno premotalo. Onda ćemo da premotamo tatu i obrišemo moju kaznu. Ali kako? Da im se prikrademo i zgrabimo ga. Šta misliš o tome? Dobar plan! Zar stvarno misli da može tek tako da nam se prišunja? Lukav je kao klonirana ovca. Hoću li ja ili ćeš ti? Ti, ali pauziraj ga ovog puta. Jao! Otkud sad ove ovce ovde? Premotale su nas. Samo da vratim vreme unazad 5 minuta, inače ništa od vožnje. Da, ali ti nemaš tu njihovu spravicu, a prilično sam siguran da je niko drugi na svetu nema. Draga moja Suzana, ponovo sam upao u vaš sistem da još jednom izjavim svoju večanu. Gdje je Suzana? Zdravo, Evgenije. Zovem se Bling Bling, razumeš? Bling Bling! Nego vidi, pozvao sam Suzanu na sastanak pre neki dan i hoću odgovor, razumeš? Odmah! Pa, prethodnih 50 puta te je odbila. Ali ne brini, Evgenije, pitaću je kad im otmem vremeno premotalo. Zar i ona to ima? Verovatno nije ništa u poređenju sa mojim Omni Mega Gigantom Premotatronom! I ti imaš premotalo? Omni Mega Gigantom Premotatron! Svejedno, pozajmi mi ga. Neću! Pomoći ću ti oko Suzane. Onda hoću, ali da bude nešto lepo, kao izgled. Kako to misliš da izvedeš? Poruka od Gileta! Od Gileta? Gilet! Šta piše, šta piše? Zove me da dođem danas u park i da mu se pridružim na izletu i predstavi. Samo tebe? Ne mogu da verujem. Kako izgledam? O čemu ćemo da pričamo? Hoće li da me zaprosim da nije prebrzo? Jesi li sigurna da je ovo od Gileta? Mislim, čak ni svoje ime nije pravilno napisao. Vidi, Gile se 2L. Naravno da je od Gileta. Ti si samo ljubomorna jer tebe nije pozvao. Gile se piše sa jednim L. Bitno je da je upalilo. Otići će u park da vidi Gileta, a dočekat će Evgenije. Svi srećni, svi zadovoljni, posebno ja sa Omni Mega premotavačkom mašinom s pravicom. A sada da poništim svoju kaznu.
A, tu li je moja nestala cipela? Pa celo jutro tebe tražim. Zdravo, tata. Da nisi nešto izgubio? Jesam, cipelu. Šta bih dao da je nađem? Pa, na primer, meni pravo da opet vozim skate i bicikl? Šta god hoćeš, samo mi pomozi da nađem cipelu. Dobro. Ko zna gde je sad ta cipela? Da nije možda iz ormana? Našao sam je, to jest ti si je našao. Dobro, Johnny, dogovor je dogovor. Kazna ti se poništava. Johnny? Kako je ovo dobra stvar? Mislim da je došlo vreme da se još malo poigramo. Ali, Johnny, ti si 3 puta niži od njih. Da, ali vreme radi za mene. Okej, dosta sa tim pošalicama. Važi. Slobodan sam! Ja slobodan! Ovdje sam! Dodaj mi, čoveče! Baci me ovde! Bravo! Pokaži nam usporeni snimak! A onda mu ja kažem kakav kreten. A onda mu ja kažem... Kakav kreten! Suzana, ljubavi moja! Evgenije! Zovem se Bling Bling. To je jedino ime vredno najopakijeg genijalca na svetu i najvećeg ljubavnika također. Molim te, odlazi! Pokvarit ćeš mi izlet! A da, tvoj izlet. O, draga Suzana, hoćemo li da se ljubimo sada ili kasnije, ma bolje sada? Mara je bila u pravu. Kilo se piše samo sa jednim L. Taj Johnny! Johnny, mnogo si talentovan za svoju visinu. Da, i uvek kao da predviđaš gde će lopta da ode. Kako to? Znate kako kažu, sve je u tajmingu. I još jedan poen za Johnny-a. Ovdje Johnny je najbolji. Ej, Johnny, šta ćeš tamo? Ovdje je lopta. Evo, ja mislim da se ovo polomilo. A sad sam se i ja polomio. Ej, čoveče, probušio si nam loptu. Ipak ti nisi za ovaj sport. Nije, ali nema veze. Može da nam bude lopta. Premotaj! Definitivno se pokvarilo. Aha, evo mog Omni Mega Gigantom premotatrona! A evo i jednog plavokosog lažova! Hvala. Izgleda da si moju spravu intenzivno koristio za premotavanje i to sasvim neuko. Da, tako je i meni izgledalo. Ali ipak, da nije bilo tvog imbecilnog preterivanja, nikad ne bih saznao kako je kratak životni vek ovih baterija. Popravio! Genijalac! Odlično, a sad mi ga vrati. Da razmislim. Neću! Ali namestio sam ti Suzanu. A ona je očekivala Gileta, razumeš? A ja sam morao da poljubim ovcu i to kloniranu. Čudno je to, ali uvijek se primeti razlika. Taj trenutak bi verovatno voleo da premotaš, zar ne? Ne, ali ovaj bih volao nekoliko puta. Dugi, na njega!
pusti me da ga premotavam još koji put i korpa je tvoja. Dogovoreno. Ovaj koji kolačić, sam sam ih pesio. Stvarno su odlični. Mogu li ja da probam? Ne.